Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo linearne jednačine. Prvi zadatak, 3 kroz x plus 7 desetine, da je jednako 13 kroz 10. S obzirom da ovo nije komplikovana jednačina, ovo se može rešiti i na način kako smo ranije rešavali jednačine. Dakle, 3 kroz x možemo da prepišemo, a 7 desetina kao poznato da prebacimo na drugu stranu. Kad prebacujemo broj sa jedne na drugu stranu, on menja znak, pa ćemo imati minus 7 desetina. I onda dobijem da je 3 kroz x jednako, 13 minus 7 je 6, pa imamo 6 kroz 10. I sad, sa obzirom da imamo da je jedan razlomak jednog drugom razlomku, onda možemo unakrsno da izmnožimo. Pa imamo da je 6 puta x jednako 3 puta 10. Odnosno, imat ćemo da je 6 puta x jednako 30, samo x će biti 30 kroz 6, odnosno x će biti 5. Kako drugačije možemo da rešimo ovu istu jednačinu? Dakle, gledamo, s obzirom da imamo razlomke, šta imamo u imeniocima. Imamo x 10 i imamo 10. Što znači da NZS, dakle najmanji zajednički sadržalac, bio proizvod x puta 10, odnosno 10 puta x. I onda bi celu jednačinu trebali da pomnožimo sa 10x. Dakle, množimo 10x puta 3 kroz x plus, dakle, svaki ovaj sabirak posebno množimo sa istim brojem. I to će biti jednako 10x puta 13 desetina. Množimo i jednu i drugu stranu. I sad ovde xx možemo da skratimo. Ostaje mi 10 puta 3, što je 30, pa imamo plus. 10 i 10 se skrati, ostane samo 7 puta x ili x puta 7, što mi zapisujemo kao 7 puta x, da je jednako. Ovde se 10 i 10 skrati, ostaje x puta 13 ili ti 13x. Sad poznate na jednu, nepoznate na drugu stranu, možemo ovo 7x da prebacimo, pa ćemo imati da je 30 jednako 13x minus 7x. 30 će biti jednako 6x, a samo x će biti jednako 30 kroz 6, dakle nepoznati činilac, i x će biti jednako 5. Dakle, dobijemo potpuno isti rezultat. Idemo na drugi primer. Ovde, s obzirom da imamo neke zagrade, prvo ćemo se otarasiti tih zagrada. Dakle, 3 petine prvo množe 1, pa zatim množe 3 kroz x. 3 petine minus 3 puta 3 je 9, pa ovde imamo 9 kroz 5x, pa imamo plus. Takođe, množimo i ovaj drugi deo. 5 trećina puta 1, to je 5 trećina, pa imamo minus, 5 puta 5 je 25 i dole imamo 3 puta x, da je jednako 1. I sad, ajmo na onaj drugi način, da tražimo NZS za sve imenioce i da množimo celu jednačinu. Dakle, ovdje imamo 5x, imamo 3x, imamo 5 i 3, što znači na za sad će u stvari biti 5 puta 3, što je 15, i puta x. Dakle, celu jednačinu treba da pomnožimo sa 15 puta x. Dakle, množimo svaki ponosob. Ovde, s obzirom da imamo puta 1, samo ćemo napisati da je jednako 15 puta x. I sad skraćujemo 15 i 5, ovde ostaje 1, gore ostane 3, 3x puta 3, to je 9x. Pa imamo minus, ovde će se xx skratiti, 15 i 5 takođe, dole 1, gore ostane 3, 3 puta 9 je 27, tako da imamo samo minus 27. Prepisujemo plus, 3 i 15 skratimo, dole 1, gore će ostati 5x puta 5, što je 25x. Pa imamo minus, skratimo x i x, imamo 15 i 3, dole 1, gore će ostati 5. 5 puta 25 je 125, da je jednako 15x. I sad, da vidimo šta imamo na ovoj strani što može da se izračuna. 9x plus 25x, to je 34x.
Minus 27, minus 125, s obzirom da su istog znaka, minus se prepisuje, oni se sabiraju. 7 i 5 je 12, ovdje će biti 5, dakle to je 152, da je jednako 15x. 34x ću prepisati, 15x prebacujemo, dakle minus 15x, da je jednako kad minus 152 prebacimo na drugu stranu, ostaće plus 152. 34 minus 15, to je 19x, da je jednako 152. Pa će x biti jednako 152 kroz 19. I odavde sledi da je x jednako. X će biti jednako, dakle 19 u 152, možda 8. 8 puta 9 je 72 i 80, to je 152. Pa smo dobili da je x jednako 8. I ovim smo rešili i ovu jednačinu. To je sve za ovaj video. Pozdrav!